Jel igraš ono gajbi kvote kao ono? Pa igram. Za koga ti navijaš u stvari? Mislim, Svi znaju da za navijam Zvezdu. za Partizan. Partizan. Nemam pojma, pitao ako znam. Kao svi znaju. Bukvalno svi znaju. Partizan, a? Da. Šta misliš o ovom derbiju što je bio sad? Ne želim da komentarišem ništa više vezano za sport, zato što uvek ja ispadnem krivo na kraju. Ne zanima me, ja to privatno pratim, možemo posle pričam. Ne mogu više. Jel igraš ono gajbi kvote kao ono? Pa igram. Šta da radim? Dobro, vrsta zabave. Realno, više se nekako udubiš u utakmicu Apsolutno. kad je tako. A ono, Formula 1 i te spike... Par puta mi je naišlo da sam gledala, ali Neki NASCAR, nešto. ne razumem se ništa u to, ne pratim, ali kao par puta mi je naletalo pa mi je bilo zanimljivo. Volim da gledam onaj snooker. Snooker? To mi je baš zanimljivo, iskreno, da. Pogotovo kad odem negde preko, kad imam nastup i sad ne mogu da spavam preko dana, pa kao šta ću da radim, pustim TV, u Nemačkoj nema ništa, šta ću da gledam i onda pustim snooker. Eurosport. Bomba.